Jedem integralni hleb od celog zrna pšenice koje pravim sama i uvek dodam malo kvasca. O kvasu sam čitala mnogo toga, uglavnom je sve loše, pa me zanima zbog čega je toliko štetan. Šta on to izaziva u organizmu? Ispada da je moj integralni hleb u stvari nezdrava namirnica zbog tog kvasca. Kvasac nije nezdrav kada je osušen. Međutim, kvasac kad je živ, kad su kvasčeve gljivice žive, onda je štetan. Znači, vi stavite kvasac u testo, da se podigne, ispečete hleb, ubiju se kvasčeve gljivice, ništa nema tu štetno. Vi imate osušeni kvasac, koji se prodaje, osušeni pivski kvasac, koji nije aktivan, znači nije živ, takozvani neaktivni pivski kvasac, ili inaktivisani pivski kvasac, koji je jako bogat vitaminima B kompleksa i preporučuje se ljudima koji žele da rade na regeneraciji svojih nerava, za oporavku nerava, jer vitamini B kompleksa su vrlo bitni za oporavak nerava, tako da kvasac koji nije živ, nego koji je osušen, znači ispečen, on nije štetan, čak je koristan. Ali ja ne preporučujem, znači živ kvasac nije dobar da se jede, znači kvasčeve gljivice. Imate neka napitke kao što je kefir, da imate žive kvasčeve gljivice, ja to ne preporučujem. Iz pomenutog razloga.